Ja si sad zaleteo na autoputu, ne znam koliko sam išao, 350-400, nisam gledao. I oko krajičkom oka vidim nešto leži pored puta. I ja na kočnicu, iza mene ovi napravili neki lančani sudar, znaš, prijatelju, gde žuriš? Ništa, ja u zaustavnu traku, u rikvrc, kad pored puta ovako leže dva mladunca od kamena. Sad, da li su oni ispali iz gnezda ili su ih roditelji napustili, ne znam. Uglavnom, bili su prilično hladni i nepomično su ležali. Ja sam prvo mislio, gotovo, uginuli su. Uglavnom, ispostavilo se da nisu, evo, ja si da držim ih u kolima već pola sata, oni su se već malo zagrejali i razdraganiji su. Evo ga, ovo je ovaj sitniji, vidite, a ovo je ovaj krupniji. To je vjerojatno stariji brat. Vidite kako liči. I sad meni ne ide u glavu da godinama, možda i duže, ljudi prolaze autoputem, vide kamenje pored puta i okreću u glavu. Kao, nije naš problem. Pa imali ljudi, bre, u vama išta ljudsko, bre, kad smo postali takvi govnari, bre? Ništa, uglavnom ja sam ih pokupio. Ja zaista nemam uslove. Niti imam dvorište, niti imam kuću, ništa. Ako neko ima neke uslove, dajte ljudi da im nađemo dom, da ih udomimo. Evo, verujte mi, ne treba vam puno truda oko njih. Samo ih stavite bilo gde u dvorište i pogledajte ih jednom u godinu dana, u 2 godine. Oni će to znati da cene. Vidjet ćete kako će biti srećni.